Prvi put smo konkurisali za ova podsticajna sredstva. Drago mi je da je lokalna samouprava učinila neki napor da se na planu razvoja turizma, tog posebno seoskog, učini nešto bolje i nadam se da će sledi kategorizacija objekta koji smo već završili, da će sledeća turistička sezona biti plodonosna i da će, daj Bože, biti turistička u pravom smislu.